6 sati ujutro. Neuhof, severno od Berlina, polako se budi. Ovde bivši narkomani žive po godinu dana. Neki su bili kriminalci. Zajedničko im je da svi žele da se vrate normalnom, samostalnom životu i da su se dobrovoljno odlučili za terapiju po strogim pravilima. Život u zajednici, molitva i rad jezgro su terapije. Brazilac Andre Marques upravlja Neuhofom i vodi brigu o muškarcima teške prošlosti. Učešće u svakodnevnom bogosluženju je obavezno. Dominik Grot iz Bavarske potiče iz katoličke porodice. Međutim, religioznost nije preduslov za prijem u grupu, iako je projekat osnovala jedna hrišćanska verska zajednica. Ja ću činiti sve iz poštovanja. Sam sam ponovo pokušao da pronađem veru, ali to nije uspelo. Dakle, to nije za mene, to sam ovde shvatio. Ali jednostavno se smirim tokom bogosluženja. Dominik uskoro odlazi odavde. Počeo je da pije sa 11, a sa 17 je uzimao sve čega bi se domogao. Alkohol, marihuana, pilule. Imao sam dva različita kruga prijatelja. Sa dobrim prijateljima, da tako kažem, išao sam na žurke, povremeno, zabavljao se. Ali istovremeno sam vodio i drugačiji život. Znate, s ovim drugima, sa njima sam počeo da pravim gluposti. Uzimao sam još više droga. Bilo mi je sve jedno. Sve sam to dugo krio, lagao sam. Nije me bilo briga. Andre Marques na svojoj svakodnevnoj turi kroz kuću. Za njega je najvažniji deo programa razgovor sa svakim pojedincem. Tako ima uvida u ono što se dešava i može da ponudi pomoć ako je potrebna. I sam je ranije bio zavisnik od droge. Sličan projekat ga je vratio na pravi put. Ubrzo mu je postalo jasno da želi da pomogne drugima, čak i van Brazila. Kad sam došao ovde, nisam znao ni reč nemačkog. Nisam prethodno imao vremena da učim. Znao sam samo dobro jutro i ništa više. Došao sam ovde 7. juna 2007. Nakon 6 godina navikao se na drugačiju klimu i kulturu. Posao ovde još uvek voli. Zajedno sa sveštenikom Francom Šulteom motiviše muškarce iz dana u dan da kada napuste Neuhof ostanu stabilni, pre svega da više ne uzimaju drogu. Dakle, mi im dajemo do znanja gde se nalaze, da je ovo drugačije od života na polju i spremamo ih za to da ne izađu i počnu sve od početka, mislim na drogu, na zavisnost. Čak i kada prođe godinu dana stroge terapije, muškarci mogu da ostanu i žive i rade. Treba srediti unutrašnjost konaka. Svako radi prema svojim mogućnostima. Vreme je za posljednji razgovor sa Dominikom. 19-godišnjaku nije jednostavno pripomisli na budućnost. U večernjim satima njegovi roditelji će ga povesti kući. A u Bavarskoj će da se vidi da li on ima snage za život bez droge.